Zbog pretnji neonacista, svetski marš konoplje, takozvani ganđa marš, neće biti održan na Beogradskom trgu Republike. Otkazan je i kontramarš koji su organizovali srpski nacionalisti. Dakle, uličnih provokacija u Beogradu neće biti zbog marihuane. Ali, treba li legalizovati korišćenje lakih droga? To je istraživao novinar Foxa Ivan Tešanović. Dani trube ili dani konoplje. U nešto mora da se duva. U Guču se ide tek u avgustu, ali zato je tu svetski dan konoplje ili ganđa marš. Cilj ovog marša je ukidanje prohibicije konoplje i dozvoljavanje njene medicinske, industrijske, uživalačke i duhovne potrebe. U celoj zapadnoj Evropi je konoplja dekriminalizowana, negde zakonskom regulativom, negde tolerisanjem. Pa što ne bi i u Srbiji? Jednostavno, ljudi pogrešno asocijiraju tu priču sa narkomanijom, iako to ne vodi bolest zavisnosti, zna se koje substance stvaruju zavisnost. Ovo je jednostavno kao duvan, kao kafa, kao čaj ujutru, stvari izbora svakog pojedinca. Ipak, ovo je Srbija. Nema ovde mesta za takve žurke. U vreme kada desetine hiljada naših sunarodnika na Kosovu i Metohiji žive u koncentracionom logoru, kada bukvalno nemaju ni hleba da jedu, kada mogu samo da sanjaju o slobodi, imate šačicu bezumnika koja pokušava da paradira Beogradom zbog toga što ne mogu slobodno da se drogiraju. Zakon je jasan po pitanju marihuane. Svako korišćenje narkotika, bilo koje količine, je krivično delo. Na ovom mestu je sve počelo. 70. godina ovde su se okupljali prvi uživaoci marihuane, popularni hiposi. Tada niko nije tražio legalizaciju. Bilo je jednostavno. Dođeš na plato i duvaš. Međutim, onaj ko preduva, završi na ovakvim mestima. Medicina kaže da marihuana sadrži psihoaktivne supstance i da može biti uzrok raka disajnih puteva ili čak mutacije gena. Sem stvaranje same zavisnosti, marihuana može izazvati i mnoge druge psihičke tegobe koje se manifestuju, kako bi mi stručno rekli, akutnim psihozama. Prvi ganđa marš je održan pre dve godine, bez incidenata. Ove godine razni patriotski pokreti su najavili da će sprečiti veličanje marihuane u Srbiji. Opet zaostajemo za svetom. Nema slobode duvanja. Ivan Tešanović, Fox televizija.